Kada govorimo o interesovanju, smatram da svako od nas na samom rođenju bude rođen sa nekim prirodnim talentom. Da li je to ka nauci, ka umetnosti ili nečemu trećem, to se vremenom i pokaže i oblikuje. A recimo da sam ja bila u onoj grupi ljudi, individua koji su predodređeni za bavljanje naukom i od uvek su me na neki način privlačili cifre, brojke, organizacija i marketing, iako tada nisam znala kako to da nazovem. Verujem da je osnovna škola veoma uticala na izgradnju moje ličnosti, od same učiteljice pa preko nastavnika koji su na neki način bodrili moj entuzijazam, odgovornost i prepoznali neke talente kao određenim predmetima. Verujem da svakom učeniku veoma znači da bude angažovan i vannastavno, odnosno da pohađa i takmičenja, da se malo socijalizuje i na taj način i da izlazi iz svoje zone komfora. U toku osnovne škole bila sam i izašla sam kao Vukovac i to je bila neka satisfakcija, posebno zato što volim uvek da spomenem, dolazim iz najstarije srpske seoske škole. To je bio zaista dobra podloga da odaberem pravu srednju školu koja je bila u tom trenutku ekonomska. Tokom srednje škole se i mi sami nalazimo u jako čudnom periodu života kada nam se događaju mnoge promene. Želimo da se intelektualno dokažemo, a da pritom ostanemo u nekim svojim sferama interesovanja. Ja sam se trudila da prednost dajem stručnim predmetima, ekonomskim predmetima, ali isto tako i da kroz neko vannastavno iskustvo radim na veštinama koje sam smatrala da su neophodne za profesionalni uspeh, pa sam tako bila angažovana na nekim projektima u svetu novinarstva, u organizaciji i pohađala dosta seminara ličnog razvoja i to je kasnije doprinelo upravo na profesionalnom putu. Dolazi 4. godina i otprilike svi znamo da smo na nekom putu kada je potrebno da odlučimo gde ćemo se usmeriti i to je veliki izazov za svakog srednjoškolca, tako je bilo i za mene. S obzirom da sam se spremala za ekonomski fakultet, bila sam odlučna da ću ostati u sferi ekonomije. Sa druge strane, svoje vreme sam provodila i u ruralnom području i u nekom smislu sam prepoznala želju i volju da se bavim ekonomijom koja može na neki način da donese neke nove metode i tehnika unapređenja ekonomije u lokalnim zajednicama, ruralnim krajevima i tako dalje. U to vreme sam i čula za postojanje agroekonomskog smjera na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu i bila mi je važna informacija da je to fakultet koji postoji čitav vek, a da isto tako usavršava svoje metode i implementira znanja u shodno novim tehnologijama i zato je moja jedina i prva želja bila upravo agroekonomija. Tokom fakulteta sam i pored naučnih radova prisustvovala velikom broju seminara, ali isto tako sam učestvovala i pisanju projekata kojima smo aplicirali kod resornih ministarstava i to je takođe bio jedan lep izazov i prilika da nešto naučim. Kada je reč o konkretno naučnim radovima, možda bih izdvojila rad koji sam pisala sa koleginicama. Reč je o jednoj ekonomskoj sferi, dakle iz ekonomije je. Istraživale smo
razvoj novog proizvoda i kako on može da se odrazi na samu reputaciju preduzeća. Doneli smo neke zaključke da u svetu inovacija u kojima se nalazimo, preduzećima je najlakše da se odluče za novi proizvod i plasiranje istog, a da vrlo često ne razmišljaju, odnosno prilikom tog impliciranja i plasiranja tog proizvoda ne razmišljaju o tome kakav će on efekat imati dugoročno na samu reputaciju preduzeća. Rad smo odbranili na naučnoj konferenciji u Banja Luci i bilo je jako uspešno i lepo iskustvo. Park Up je bio program koji je u meni probudio nešto sasvim drugačije i rezonovanje skrenulo možda i na malo drugačiji tok, a to jeste preduzetništvo i razvoj biznisa u 21. veku. To je program Naučno-tehnološkog parka Beograd, intenzivan jednosedmični program za studente i mlade entuzijaste koji žele da razvijaju neka nova znanja i veština u preduzetničkim tokovima. Ono što bih istakla kao izuzetnu prednost tog programa jeste pre svega socijalni moment u kojem smo mi kroz timove potpuno različitih ljudi sa svih fakulteta uspjeli da za jednu sedmicu dođemo do zajedničkog rešenja, da svoju ideju pičujemo na pravi način ispred stručnog žirija i da prilikom toga shvatimo važnost svakog pojedinca u timu i njegov doprinos istom i kao i to i da je jedna od važnih veština 21. veka rad u timu. Mislim da, pored svih nagrada, nekako najvažnija jeste upravo ona na samom početku, a to je Vukova diploma, koja mi je dala satisfakciju da treba ići dalje i da treba postizati takva priznanja. I takođe, pored nje, istakla bih i priznanje za najbolju tehnološku inovaciju, za finale u najboljoj tehnološkoj inovaciji 2021. godine. Mislim da mi je ta nagrada došla baš u pravom trenutku kada sam završila osnovne akademske studije i počela da radim. Kada je reč o vannastavnim aktivnostima, nekako sam ih započela još u srednjoj školi. Tada sam radila na ličnom razvoju, bavila sam se novinarstvom i smatram da mi je to pomoglo prilikom same komunikacije i socijalne inteligencije za kasnije. Prilikom upisa na fakultet svoje vannastavne aktivnosti usmerila sam ka studentskom organizovanju i to je bila i izuzetna prilika da na dnevnom nivou razgovaram sa dosta različitih individua, da razgovaramo o njihovim potrebama. Takođe smo imali dosta timskog rada, pisanje projekata i organizacije nekih važnih događaja. A kasnije su to bile i konferencije, seminari koji su organizovani od strane drugih fakulteta, Univerziteta u Beogradu, od kojih bih možda izdvojila neke case study projekte koji su mi kasnije profesionalno značile i određene konferencije ISEC organizacije koje su uticale na razvijanje socijalne mreže kontakata i kasnije sam preko upravo tih osoba i kontakata imala i neke druge zajedničke aktivnosti. Trenutno sam radno angažovana u Naučno-tehnološkom parku Beograd i radimo na unapređenju startup ekosistema u Srbiji. I to je bila prilika gde sam se susrela sa implementacijom novih tehnologija. Između ostalog, bilo je i timova i startupa priča koji razvijaju svoja rešenja u agriteku. S tim u vezi, ono što sam na Poljoprivrednom fakultetu teorijski naučila i ovim novim informacijama kojima raspolažem na poslu, smatram da privreda veoma brzo se razvija, tehnologije
tehnologije brzo dolaze na red za implementaciju i da je važno da sami istraživači dobro donose odluke i oprobaju se u samom izvođenju nekih od tih rešenja, da se priključuju timovima koji razvijaju takva rešenja, zato što svaki tim koji recimo razvija neko novo rešenje u poljoprivredi takođe iziskuje i jednog agronoma. Tako da istraživač treba da sarađuje sa privredom, odnosno biznis treba da sarađuje sa naukom. Ono što pored svih ovih aktivnosti mogu istaći kao neko dodatno interesovanje jeste svakako volja i želja da naučim neke važne istorijske momente koje mogu da mi pomognu prilikom socijalne inteligencije, prilikom upoznavanja novih ljudi. Volim svoju zemlju i želim da znam dosta o njoj, a takođe bih u nekom narednom budućem periodu volela da budem ambasador znanja i da predstavljam svoju zemlju u svetu. Ono što uvek rado govorim svojim mlađim kolegama jeste važnost socijalnog aspekta. Dakle, oslobodite se, družite se sa ljudima koji imaju slične interesovanja koje imate i vi. Vodite konstruktivne diskusije, budite otvoreni da primite feedback, ali samo u slučaju kada je on argumentovan. Budite otvoreni prema sebi i prema drugima, spoznajte sebe i potrudite se da svoju spoznaju iskreirate u ovim realnim životnim uslovima.